Da te pitam nešto. Šta ti znači to što ćeš me vratiti u ludnicu, ako meni to ništa ne znači? Dokazao sam svoju poentu. Gordona je odnelo ludilo. Demonstrirao sam da nema razlike između mene i bilo koga drugog. Sve što treba je jedan loš dan. Samo toliko je svet udaljen od mene, samo jedan loš dan. I ti si imao loš dan nekad, jel da? Znam da je tako. Primetio sam. Imao si loš dan i sve se promenilo. Oblačenjem letećih pacova ne sakrivaš ništa, samo se otkrivaš. Imao si loš dan i doveo te je do ludila, baš kao i sve ostale, sem što ti nećeš to da priznaš. Moraš da se pretvaraš da možda sve ima smisla, da ima razloga za sve ovo mučenje. Prevrće mi se želudac. Mislim, šta je sa tobom? Šta te je napravilo onim što jesi? Devojku ti je ubila mafija možda? Brata ti je rasporio manijak? Nešto poput toga znam, jer nešto poput toga se meni desilo. Nekada se toga sećam na jedan način, nekada na drugi. Ako ću da imam prošlost, preferiram da imam više izbora. Moja poenta je... skroz sam skrenuo. I dovoljno sam pametan da to priznam. Što ne možeš ti? Ako se držiš za stvarno, samo negiraš realnost situacije. Mislim, pitaš li se ikad koliko puta smo bili blizu trećeg svjetskog rata zbog jata gusaka na nekom monitoru? Tunjavče tunjavi, sve je šala, baš sve, sve što iko ikada cenio ili se mučio za to, prosto je strašno. Zašto ne možeš shvatiti šalu? Zašto ti nije smešno? Jer sam je čuo već pre i ni tada nije bila smešna.